Veliki hit u celoj bivšoj Jugoslaviji, predstavu Tesla, prilagođavanje Anđela, po tekstu Stevana Pešića, a u režiji Vladimira Posaveca Tušeka možete da pogledate u subotu i u Beogradu. Tušek i Momčilo Otašević na sceni Teatra Vuk izvešće ovu predstavu u okviru 31. Beogradskog letnjeg festivala. Vladimir Posavec Tušek je i naš gost. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I ajde po početku da vas pitam, kako ste se odlučili da preuzmete i režiju za ovaj komad? Pa, odlučio sam se tako što ja sam imao ideju da radim u svojoj produkciji tu predstavu. Međutim, imao sam jako jasnu viziju toga šta želim da kažem. I bilo mi je nekako, ajde da se tako izrazim, glupo da sada dovedem reditelja, kažem, znaš, hoću da radim ovo, ali hoću da to bude... Ja imam ideju, a ti mi je sprovedi. Da, da, sprovedi mi to. I kako se radi o duodrami i o, eto, jednom drugačijem pogledu na Nikolu Teslu, koga mi u predstavi zovemo samo Nikola. Ja sam pozvao Momčila Otaševića, koji je moj partner i kolega i prijatelj s kojim sam dosta snimao u Hrvatskoj, i to smo napravili zajedno po mojoj jednoj ideji, ali je kada s nekim radite duži period i poznajete se jako dobro, onda se to lepo sprovede. Onda neke stvari ne moraju da se kažu. Pa jest, da, da, da. Dobro, dva glumca. Dva glumca. Dobro, koliko je teško bilo napraviti uopšte dobru adaptaciju za ovaj komad? Imate dva glumca na sceni. Je li specifičnost u nečemu ovde? Šta je bio izazov, a šta je bila najveća bojazan? Pa, izazov je bio, to je tekst Stevana Pešića, da prvo kažem publici, koji je igran inače ovde u Narodnom pozorištu nekih 20-ta godina. Ja sam taj tekst odabrao, mislim, želeo sam da kažem nešto o ovom trenutku na planeti, i napravio sam adaptaciju, zapravo jednu veliku promenu u tekstu. Dakle, radi se, inače inicijalno je to razgovor Nikolin sa novinarom Biltena Besmrtnosti. Ja sam tu priču postavio na način da Nikola razgovara sa demonom koji se predstavlja kao novinar Biltena Besmrtnosti, i zapravo moj... Što su novinari oličenje demona, ili? Ne. Moj zadatak je bio da napravim triler sa dva glumca. Dakle, predstava je onako malo steampunk, ona je marvelovska. Uzeo sam Nikolu kao prvog čoveka koji stvorio munju, i njemu sam suprotstavio negativnog junaka, dakle, demona koji dolazi i traži tajnu besmrtnosti. Dakle, svi na planeti sad čekaju taj reset, jel, koji će se kao dogoditi, i svi ćemo doživeti veliku promenu. O tome se radi u predstavi. I to je bio veliki izazov, jako je teško, da ga kažem, radim triler sa dva glumca, kao kako je moguće napraviti triler. I meni je bilo čudno ovde, kad sam čitao kao triler, dva glumca na sceni. Ali uspeli smo. Da, dobro, verujem, i mi ćemo da to i vidimo na sceni u Vuku. Ali kako izgleda pogled kroz ključavnicu sobe u hotelu New Yorker? To je predstava, mi to zovemo mala skupa predstava. Mi igramo u prostoru 4x4, koje je samo ivičen semenkama suncokreta, koje u stvari sad da ne otkrivam ovoj publici, i imamo jednu fotelju koja isto ima svoju magičnu moć. Također sad da ne otkrivam. Dakle, mislim da u svakom pozorištu, u svakoj predstavi mora da se dogodi bar jedno do tri čuda da bi to bilo pozorište. A šta bi publika... Tako da imamo tri čuda. Dobro, šta bi publika više volela, šta bi bilo bolje da vidi? Poslednji sat života Nikole Tesle ili prvi sat smrti? Pa, publika će videti prvi sat njegove smrti, jer ono što je, jeste, priča je Nikola, kako Nikola shvata o čemu se radi i gde se nalazi, ko je, da ne kažem, čovek, ko je pojava ispred njega, i istovremeno, naravno, i publika. I publika to shvate, i tad počinje triler. Zapravo počinje ono što se
u duhovnom svetu zove tiha borba. Koju vidimo, dakle, koja je uprizorena. Dobro, ali vi ste jednom prilikom izjavili da je gluma na vas uticala pre svega u duhovnom smislu. A koliko je ova predstava o Nikoli Tesli uticala na vaš duhovni razvoj? I uopšte, kako je uticala na vas? Pa, nije ona uticala na moj duhovni život koliko je moj duhovni život uticao na ovu predstavu. Mislim da je povrnuti proces. Ja sam ovde pokušao, sad smo uzbiljili temu, ja sam tu pokušao da pošaljem neke poruke. Nikola se odrekao. On je neko ko se i mi njega, to mislim da je važno da kažem, mi njega tretiramo kao čoveka živog, dakle igramo njegov duh, njegovu dušu i uspeli smo da ga približimo, da njegovu ličnost približimo ljudima. On je bio čovek koji se, da ne nabrajam sada sve stvari koji su i poznate i nepoznate, evo pozivamo ljudi nek dođe pogledaj predstavu, ali ono što je važno, Nikola se odrekao mnogih stvari ovih naših, ovozemaljskih, ljudskih. To je jedna stvar, a druga stvar, on je bio večni optimista i u procesu rada i sam Momo je nekoliko puta, pošto nismo imali treće oko, jer ja kao režiram, a igramo nas dva, i onda je on brinuo o meni, ja o njemu, i to je stvarno jedan prelep partnerski odnos. I on je meni stalno govorio, Vlado, ne zaboravi, optimist, vječni optimista. Znaš, i jeste, on je, zapravo, moja želja je bila da pošaljem poruku. Da kakva god da su, sad citirat ću, sad ne mogu se setiti ko je to rekao, ali tebe na kraju Bog neće pitati je li tvoje vreme bilo pogodno za vrlinu. Vreme u kojem si živeo. I Nikola je postradao jako mnogo, dakle doživio ličnog stradanja za dobrobit ljudi. I ja sam stvarno pokušao da to, da se tako izrazim, spakujem i vizuelno i da taj tekst prilagodim današnjici, današnjem vremenu, da neki mladi čovek koji dođe može stvarno da se poistoveti, da ne gleda Teslu iz ugla žabe kao nekoga koje, nego da mu bude blizak. Nikola je i kockao, Nikola je i voleo žene, ali se on toga odrekao. Jer se recimo njemu zna da kao on nije odrekao se žena, ne znam, živeo je taj jedan gotovo monaški život, da, a u stvari on je sve to živao i probao i odrekao se. Odricanje je važno u životu i generalno, to mislim, to je neki moj inače privatni stav. Da, pa dobro, sad bi vas neko pitao, pa kratak je ovaj život, što da ga ne živimo punim plućima, što da se odričemo? Pa jeste, ali postoji vreme za puna pluća i postoji vreme za odricanje. Dobro, je li Tesla znao pravi trenutak kad treba da krene? Pa ćemo mi videti taj pravi? Mislim da je on, kako bih rekao, on je dotakao ovo što se zove Božja čestica. I onda se sklonio. Dobro. Vi, Momčilo, sa ovom predstavom ste igrali širom, jeli, stare druge? Da. E, znate koliko ste puta odigrali? Pa znamo, imali smo sad 50. izvođenje proslavu prošlog meseca u Zagrebu u jednom sjajnom klubu, Peti Kupe. Inače smo, predstava inače izašla 2021. godine i odigrali smo jednom 20-ak puta. Onda sam ja doživeo povredu kolena na košarci. Evo, ovom prilikom čestitam košarkaškom klubu Partizana osvajanju titule. Dobro. I onda smo imali jednu pauzu dosta dugu, jer ja nisam bio u stanju da igra, bio sam na štakama prvo i tako, i onda smo, kako je sad, ovo je godina, inače, to važno je da kažemo, ovo je godina 80. godišnjica smrti Nikole Tesle, i mi smo povodom toga odlučili da napravimo jednu
sad se to kaže, kako se kaže, ne u slovensku, nego u regionalnu turneju. Da, i evo, odigrali smo stvarno 30 gradova do sada i Podgoricu, Skoplje, sada ne nabrajam, Osijek, Split, stvarno veliki broj gradova. Je li ista reakcija, šta je zajedničko, šta ste primetili kao razliku u tim državama bivše Juge? Republikama bivše Juge. Je li ista reakcija na... Da, da, uglavnom mi sada imamo ono sad, mi glumci obično kad mislimo da smo fenomenalno odigrali, to u stvari nije tako, ali kad mislimo da smo malo zakazali, onda je publika oduševljena i onda to je uvek tako. Ne voli publika tu perfekciju, ja? Pa ne znam, možda mi imamo percepciju pogrešnu. Ali recimo, evo, možda nekih, u Novom Sadu smo recimo stvarno je predstava prihvaćena fantastično, tu je bio onako prelep jedan feedback. Hvarska predstava recimo je bila, igrali smo u najstarijem pozorištu, ja mislim da je ono četvrto renesansno pozorište u Evropi, u jednom predivnom ambijentu. Tivatska predstava je bila isto fantastična. Skoplje, prošle godine se bio na festivalu skupio u Skoplju, isto fantastičan feedback i uglavnom ljudi, imamo neku publiku u Zagrebu koja dolazi više puta da gleda predstavu, naravno, i nekako to je onako naša, to je naša, jedan naš minjon koji ćemo čuvati, ja se nadam, i posle ove turneje. I gde ćete s tim minjonom sledeće? Pa, posle, znači sad igramo, evo da podsjetimo publiku, znači sutra uveče u 19:30, ostala je još neki broj karata, teatar Vuk, scena Kult, od jeseni ćemo predstavu izvoditi na Kultu, ja se nadam da ćemo uspevati bar jednomesečno, da je imamo na repertuaru u Beogradu, da. Posle toga igramo, ja mislim, 5. jula Valpovo, pa ne znam, 14. Ozalj, pa u Zagrebu igramo na letnjim noćima teatra Exit, pa Bosanski Šamac, pa sad već... Znači nastavlja se. Da, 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 igrat ćemo do kraja godine. Do kraja godine, ja se nadam da ćemo uspjeti. Sarajevo smo dogovorili, Banja Luku, ali to od jeseni sve. Dobro, znači za glumce nema pauze tokom leta? Ja se nadam u avgustu da će biti pauza za mene. Dobro, ali evo za kraj da vas pitam, pomenuli ste i malo pre i evo korona nam je uzela nekih dve i po godine života, mnogo stvari se od tada promenilo. Šta se promenilo u svetu glume? Šta uočavate kao nešto možda najveće, najistaknutije da se desilo u vašoj branši, a na šta su uticale ove dve i po godine COVID-a? Ja se plašim da nisam razumeo pitanje. Ne, ne vezano sad za ovu temu. I sad kad sam vas pitao, znači, sve se promenilo i znamo kako, samo da nismo mogli da idemo u pozorište dve godine. Aha, to mislim. Šta se desilo generalno? Je li nešto, svi koji su ovde dolazili govorili su da su sa ove distance neke stvari uvideli, uvideli su šta su prioriteti, šta su važnosti, šta su glumci uvideli, šta je pozorište shvatilo za tih... Da, shvatam sad. Za tih odvratnih dve i po godine. Pa, mi smo... Nama je ova predstava izašla pod maskama onim, sa distancom od ne znam koliko metara. Mislim, prvo je bilo jako teško, naravno, vratiti publiku u pozorište, u zatvoreni prostor. Ali to je nešto što ja i mislim i tvrdim i mislim da pozorište... Upravo ovo je pokazalo da pozorište nikad neće umreti. Da živi glumac, živi kontakt među publike i glumca je nešto što će trajati večno. I imao sam priliku da razgovaram sa ljudima, tako sad mi kažemo iz naše pozicije sa publikom, sa ljudima i sa prijateljima mojim i sa rođacima, kojima u stvari je pozorište jako nedostajalo. A svi imena? Ono jeste, pa da, ali ono se tretira, mislim, ono se tretira kao zabava, a ono u stvari nije zabava, mislim da je pozorište higijena. Ako me razumete. E, smo mi shvatili da je pozorište higijena? Pa ja se, pa neki jesu. Ja se nadam da jesmo. Pozorište je važno. Pozorište je jako važno. I
i kultura kao takva, sad sam imao razgovor sa Srđanom koji me dovezao na tu temu. Kultura je stub, kultura je jedna od najvažnijih stubova jedne države, jednog naroda, kako bih vam rekao. Sad, pozorište je naj, kako da kažem, otvorenije, vrata pozorišta su prijemčivije je. Dođeš i ti se susretneš sa nekim identiteta tog naroda. Očima tamo, nekog živog glumca koji ti nešto da, jel? Da. I da ponovim za kraj, još jednom večera, sutra, od koliko sati? 19:30, teatar Kult, teatar Vuk, scena Kult, predstava Tesla, prilagođavanje Anđela, a od jeseni se vidimo ponovno. I da vidite kako može thriller sa dva glumca. Može. Hvala vam.